Logično. To je jedini razlog, mislim i prvi. Tako je, jedini razlog. Čekaj. Otac svog djeteta, čovjek kojim sam rodila djete, s kojim sam provela 3 godine, i lijepe i ružne momente, tako da zašto ga ne bi štedila? Je li se ovdje treba pljuvati, kao što pričamo, svi partneri iznosi sve jedni od drugima? Tako da, i tekako ga štedim, naravno. Šta kaže Janjuši? Pa iznijeli su, nemaju više šta iznijeti. Tako da, ne vidim, mislim... To je osnovni razlog, znači? Pa, osnovni razlog, otac mog djeteta. Ja ako pljujem po njemu, pljujem po svom djetetu. A dobro, on očigledno ne misli tako. Pa, on ne misli, Milane, mi nismo svi isti. Ja sam rekla kakav je on profil čovjeka. Evo, tu sam imala izlaganje prije 2 dana kad je on očigledno napisao status da će tek početi. Pa što on može više izmisliti? Jedino da izmisli da sam, ne znam, letjela, da sam ne znam šta. Da mogu letit, da sam... Šta još može izmisliti? Ima li gore stvari šta je izmisli ovdje da sam ovisnica o onoj najgoroj stvari? Je li ima gore stvari od toga? Nema. Šta može izmisliti da sam nekoga možda... Da ne govorim šta. Je li to može izmisliti? Ne znam šta još postoji da on može izmisliti. Ima li gore stvari od toga? I da si orgijela sa sestom rođenom. I da sam orgijela, evo zaboravila sam. I da sam bila ajde, Bujanovac, manje više. Znači, ima li išta? Evo, nek dođe čovjek ovdje. Ima li gore još išta? Šta može reći? Ne znam, da ima moć neku da... Ne znam. Ne znam šta može, evo. Ja jedva čekam, evo, zamolila bi ga sada da iznese nešto, da napiše na status, da čujemo taj čuveni status. Šta je to nešto sljedeće? Da vidimo šta to iz njegovog mozga izlazi, kakve ideje se sklapaju, kreacije te, šta to može napisati još nešto? Idemo na reklame, vraćamo se brzo.